Udruženje građana ERA iz Užica posle pauze od 2 godine zbog epidemije koronavirusa organizuje tradicionalni koncert svih grupa i ansambala na radost proleću. Koncert će se održati u nedelju u sportskoj dvorani Veliki park sa početkom u 18 časova. I godinu u kojoj slave 20. rođendan, Udruženje građana ERA počinje tradicionalnim koncertom na radost proleću. Biće to spoj mladosti i iskustva i način da se mladi folklorci i publici predstave sa svim onim što su do sada naučili. U nedelju 13. marta je naš godišnji koncert na radost proleću i učestvovaće više od 350 igrača i ovim koncertom najavljujemo ERA-in 20. rođendan. Kako izgleda posle 2 godine ponovo biti na koncertu? Jeste se uželeli? Pa jesmo, uželili smo se i scene i publike i aplauza, tako da jedva čekamo sa uzbuđenjem. Na koncertu će nastupiti oko 350 ERA-inih članova, tačnije svi koji u ERA-i nešto rade, pevaju, sviraju, igraju i zajednički doprinose očuvanju srpske tradicije. Postoje šest grupa, tri ansambla i pevačke grupe i narodni orkestar. Uzbuđenje? Je naravno veliko i raste. A reci mi, zbog čega si ti odlučila da se baviš folklorom? Pa prvenstveno zbog druženja, društva, pa posle putovanja. I eto, sad mi je zanimljivo i igra i ta pesma i deca su. Dakle, iskustvo stoji iza tebe. Da, da, da. Da. Dobro. Šta bi preporučila dečici koja bi eventualno teka da krenu vašim stopama? Pa ništa, da budu uporni, da veruju da će im se ovo nekada isplatiti, da će imati lepo iskustvo i životno iskustvo. Darko Tomić je zakoračio u svet folklora pre 16 godina. Ogromna ljubav i strast prema narodnoj igri čini da svaki put koncert i nastup čeka sa posebnim uzbuđenjem. Opet sa godinama uzbuđenja raste, jer svaki koncert se drugačije iščekuje. Neki malo više, neki malo manje, nekim se daje jednak značaj, ali svakako ovim koncertima na proleće je pridodak veliki značaj zašto počinje ERA koncertnu priču cijele godine i onda sam koncert na radost proleću najavljuje te iste koncerte kao što neke grupe najavljuju svojim prvim koncertima u prvim dijelu ove godine, tako i mi najavljujemo na radost proleću. Koncertom najavljujemo ostatak godine, da će biti turbulentna godina, da će biti godina puna koncerta, jer posle korone, to je ovaj period od 2 godine, imali smo malih nastupa, malo je bilo ovih nastupa koji su bili praćeni nekim uzbuđenjem, praćeni euforijom, kao što je na radost proleću. Ja znate sami, zbog ove korone, zbog ovih mera, bilo je malih skupova, malo ljudi je dolazilo, tako da smo organizovali neke male skupove, tako mogu reći. Ali sada ovaj na radost proleću koncert će biti održan u hali sportu, ako je možda primi blizu 2-3 hiljade ljudi. Pa vidjet ćemo od ljudi koliko će se odazvati i vidjet ćemo kakav će koncert ispasti, ali euforija je velika. Pripreme za koncert su uvek temeljne jer svako od učesnika, od onih najmlađih kojima će ovo biti prvi javni nastup pa do onih iskusnijih, želi da da svoj maksimalan doprinos kako bi oni sami, a i publika uživali u njihovoj pesmi i igri. Pa za sada, posle ovih 16 godina pripreme, da je bilo naporno i nije toliko, pripremali smo se temeljito, zato što posle nadovezujem se na ovu koronu, posle tih 2 godine manjka tih velikih koncerta, dolazi veći veliki koncert. I onda smo se potrudili da na pravi način iznesemo i te igre i da se predstavimo publici posle 2 godine pauze. Pomenuo si publiku, ja verujem da će hala biti puna kao inače što bude na vašim koncertima, a šta ti možeš obećati publici? Mogu obećati dobar nastup pre svega, kvalitetan program koji će biti ispunjen sadržajem i igračkim i pevačkim. S toga što se tiče igračkog sadržaja, igrački sadržaj biti ispunjen svim grupama, našim, znači od malih polaznika pa sve do nas, prvog, prvi,
prvih ansambla, to je prvog ansambla, pardon, i što tiče pevačkih grupa, one će pratiti igrački sadržaj, tako da će sve u svemu sadržaj koncerta celokupan biti zanimljiv i pozivam sve građane, ako su prijelici da dođe naš koncert, da nas i podrže, a i zna da se neće razočarati. Karte za koncert se kupuju na biletarnici sportske dvorane Veliki park pred sam početak koncerta. Cena karte je 300 dinara. Na Radost proleću je početak proslave obeležavanja 20 godina postojanja i rada ERA i prvi u nizu brojnih događaja koji će obeležiti jubilarnu godinu. U toku su i pripreme za 14. po redu Međunarodni dečiji festival Licidersko srce.